Znači, stari kažu prvo fruštluk, onda knaput, pa smo tako mi odlučili da pre nego što se poubijamo nešto obrazologajimo ovde u mistiku. Slađa ćemo ovdje puta budemo domaćice, kakve ruke imamo, da smo spretne i vešte, to ćemo sad da vidimo. Slađa, šta kažeš na sve? Pa ja mislim da smo ja i ti odlični u svemu, pa i u ovom. To je lepo čuti. Tako da mislim da će biti dobre palačinke, ali pitaćemo naše drugare gore kad budu probali. Pa da vidimo da li će posle ostati čitavi, da li će moći da igraju paintball. Možda će malo biti pun stomak, ali taman dok stignemo na... Pa da razoružamo protivnika. Da, naravno. Eto, male tajne velikih majstorica. Hajmo na posao. Hajde. Malo ćemo i da pričamo usput, a mikrofon ćemo da ostavimo ovde, može? Nemojte da su prošli ovaj nožić. Svi su ovdje u mistiku fini i pitomi. Da probamo ovako. Valjda neće napraviti nered. Ja ću te asistiram. A koliko palačinke pravimo? Pa, pošto nas dosta ima, možemo napraviti, nije problem. A mi smo vredne, šta da ti kažem. To sve kod nas ide lagano. Dosta ovo. Pa jeste. Ja bih sve to, ne veze. Pa, ajde. Sve. Aj, kad je bal neke maske bal, tako. Da ih lepo nahranimo, da posle ne kaže ostali gladni pored nas. Neće moći niko se pomeri, ali nema veze. Onda ćemo sad da uzmemo malo jajca, tako. E sad ne znam gde mogu da ljuske, ovde mogu da... Evo tu ćemo gde je bilo brašno. Gledajte sad ovaj potez. Zažmurite. Kako pada. Dobro. Odlično, nema ljuskice. Nema. Nema ništa. Mada i da ljuskica padne, stvari će se lepo. To je kalcijum. Da, sve je to zdravo. Opa, kakva lepa sveža jajca. I četvrto i poslednje. Kuc, kuc. Ko je? Biće prave domaće žute palačinke. Tako mi volimo. Mi smo prave sose, tako će palačinke biti gurmanske prave. Da, i odmah stavimo malo šećer. Samo malo, pošto su ovo slane palačinke, da napomenemo, pravimo slane. Misliš da nam je dosta ili ne? Da. Nisam baš po redu sve stavljala, ali mi imamo neki poseban recept koji inače koristimo kod kuće, koji nije pravi, ali palačinke ispadnu sjajno. Za moje palačinke se niko nije bunio, a mislim ni tvoje, tako da... Mi smo atipične domaćice, kao što smo atipične u svemu, tako smo i ovome. Nemojte da vas zavara način pravljenja. Na kraju će to ipak biti dobro. Šta da što Kinezi još nisu napravili onu televiziju da se oseti miris, znali biste o čemu vam pričam. Da ne bi prskalo, odmah. Nisam baš sigurna, ali mislim da ćemo trebati. E sad da uključimo? Da, čekaj. Da, voda nam treba. Da se ne bi isprskali. Voda i mleka. Evo dobro da se malo kisela iz mistika, ovako smo stavili da reklamiramo firmu. Hvala i. Čekaj. Nemoj da pikariš ruku. Treba bi još malo mleka i da ovako se prođe. Da bude sve po PS-u, da sigurno u čašu. Da ti kako kažu, pola pije, pola tanjiru daje. Tamara, ako uspemo s ovim palačinkama imat ćemo dokaz i materijal da možemo sutra. Da, i da nas zaposle, poznamo mistiku mod ovde. Radimo i pomognemo jednom mladom mogu koji iza kamere smeši, sad neće da se snima. Uplatit ćemo i tebe. Hvala na pomoći. Popija sam mleko, tako da bacim.
da pravimo palačinke za cijelu vojsku, ali nema veze. Sada, idemo dalje. Ulje nam treba. Da, ulje nam treba, još malo da se ugre, stavili smo sve po redu. Jer ring je topla. Malo ćemo sačekati da se tigančić usija, da možemo da radimo. Dobro je. Što se ulja tiče, koliko ga stavljaš? Moje palačinke su onako dosta masne. Da, to smo već konstatovali. Da. Pa, naravno. Kad smo i pravi gurmani, jel tako? Jeste. Pa kako onda državaš liniju? Neki misle da treba gledovati, baš suprotno. Kaže, treba ti manje obroka, ali... Ja jedem kao beba, znači na svaka 3 sata i uvek drugarice koje su večito na dijetama kažu pa stalno nešto jedeš kako. U stvari u tome je tajna, jer ti kad jedeš često, metabolizam je ubrzan. Da. Ko što Madonna kaže, ona ima koliko obroka, mnogo u toku dana. Ne znam. I žvaće, kaže, 43 puta. Treba se I šahati. to isto, meni zubarka moja kaže da ja preživam kao krava. Ali ti se lepo nosiš. Da. Ne, stvarno puno žvaćem, a možda i to i sporo jedem. Možda i u tome je to tajna. Pa jeste. Dok neki se najedu na brzinu, pa onda posle dok svare, znaš. Nisi ni svestan da si sit. I dalje ćemo napraviti prvu palačinku. Kad vidio doma i stigu kako pravimo, možda bi nas posle zaposle. Da nas proklinjem posle ove kolega ovdje da nas uzde posao. Otmemo posao. Aha, eto. Dobacuje svimadični menadžer da ja možda me neko zaprosi. Ti ćeš prvi biti mladoženja. Dalje ovo. Gdje se ugasi? Ugasila se ringla, čekaj. Volimo svi. Sad ako ne uspemo, ajim te Imamo mi tu materijal za novo palačinke, tako da će. Idemo. Niko ništa nije vidio. Sljedeće će biti bolje. Da. Moram samo da kažem da se sve pomalo razočarala kad su mi rekli ću praviti ovdje palačinke u mistiku. Ja najviše volim njihovu pireću salatu, no da će Bog da to naredni put degustiram, a ne pravim. Pošto sam pravila ovdje picu, evo pravim sad palačinke, ja ću naravno doći i ta moja draga salata. Šta kaže publika? Hoće biti salata pireća za mene? Evo, oni vole paste, pa svega ovdje ima, ali ja navijam za pireću salatu, pa ko voli nek izvoli. Prelazno s Đoleta Kumara i još ovako jedna izjava, svi vole piletinu. To je zaključak. Pa. Nego se vratu mi na naše palačinke, moje slađine. Ide li to? Ide. Čak druga palačina. Ajde drugi pokušaj. 3. Ajmo. 4 sad. O, bravo! Ćemo kečap. Kečap. Ljuti, ti voliš li ti ne voliš? Ne. Ja ću onda na moj zagorelo ljuti da stavim. Ajde. Pošto ja volim jako ljuto. Nađi origano, prima, to je jako lepo. Ja malo to više volim. Joj. Da se malo ljutimo. Molim te dobro obeleži koja je ta tvoja palačina. Da ne rođe pod naše ruke. Slađo. Baš to mi je interesantno. Znači to Tamara. Tamari, molim vas manje sira, pošto pola, čujte! Ne, to nije To je istina. Tamara i kazala da pojede, tako da se kinam zezanje. Dosta je sira znači. Štedimo za vas. Juj, što je debela palačina! Bolje da ljulja nego da žulja. Koji je pravi, da one što kune se, ili one što laže me, u mojoj glavi problem je
Kako je tebe malo teši? Taman, kako da. Malo čisto. Malo da decoration. Tada, evo, penjemo se sa hranom, svi je nastrpljivo iščekuju, ali ko je pravio, on će imati pravo da prvi degustira, ne je bilo fair, zar ne? Nemo da su postavili sto? Evo tu postavili sto, ajmo. O, kako ste lepo postavili sto, svaka vam čast. Ja ću ovdje u ćošak. Ćoškarim. Hvala. Sad ćemo. Pohvali 100, to sam ja pohvala. Divan je sto, evo možeš držati mikrofon. Sad se pobaci. Znam da će Ovo je Tamarina. Tamarina. Čekaj, Tamarina je ova. da dobro razmislim koju uzimam. Hoćemo se pomolimo pre večere. Ovo uzmi, ovo je ona. Kao na farmi. Jeli, Sanja? Hoćemo da se pomolimo kao na farmi pre jela. Ja sam tamo čitala večeras, može. Nije problem. Prijetno. Koji je spremila snažnije. Prijetno. I Tamara, molim te. Tamara, naravno, Sve ništa je bio bez Tamara, kolega. ništa bez Tamara. Mene zapostavljaš u ovoj priči. Uopšte nisi u redu. Kako Ovo mora je biti tako velik, loše. ne ubijemo. Ne, stvarno je lepo.